Dobroveče. Bliži nam se nova godina, ali ako pogledate poslednjih 7 dana, nisam sigurna da je baš sve u skladu sa tim kako bi praznično raspoloženje trebalo da izgleda. U Evropi je sve ozbiljnija energetska kriza. Veliki rast cena energenata primorava sve države da se snalaze, ali to u zbiru proizvodi velike gubitke za ekonomije evropskih država. Sve to ne zaobilazi ni nas, ali izgleda da generalni direktor Elektroprivrede Srbije, Milorad Grčić, zaobilazi da da ostavku koju je najavio. Sada će neki reći da se brod ne napušta dok tone, nego treba da se dovede do sigurne luke. Ali isto tako ide nova godina i svi praznici, pa nove teme i ko će se setiti ko je šta rekao ili obećao. Pratit ćemo to u slučaju gospodina Grčića. U poslednjih nedelju dana stigao nam novi soj koronavirusa, Omikron. U utorak o toj temi razgovarat će i krizni štab. Mi smo u nedelju krenuli sa onim što je rekao reditelj Goran Marković, a onda kao po običaju šta su drugi govorili o njemu. Situacija se stišala sama od sebe, a glavni primat preuzela je tema koja se odnosi na predstojeći referendum koji je zakazan za 16. januar naredne godine. Izjašnjavat ćemo se o predloženim izmenama Ustava i upravo je ovo tema kojom se mi večeras bavimo. Gledate direktno sa Minjom Miletić, u studiju Euronewsa su Snežana Bjelogrlić, predsjednica Društva sudija Srbije i članica Visokog saveta sudstva i Miodrag Majić, sudija Apelacionog suda u Beogradu. Dobrodošli. Dobro veče. Hvala vam što govorite za Euronews. Pa evo, mislila sam da ovaj razgovor počnemo jednostavnim pitanjem. A to je, dakle, vaše mišljenje vezano za ove izmene Ustava o kojima će se i građani izjašnjavati, dakle, na referendumu 16. januara. Evo da krenemo od vas, gospođo Bjelogrlić. Dakle, vaš stav je negde da ove izmene idu u dobrom pravcu, da su jedan korak u dobrom pravcu. Jel smatrate da građani te izmene treba da podrže? Tako je. Društvo sudija Srbije ima taj stav da su izmene dobre, da su predložena rešenja omogućavaju, odnosno smanjuju politički uticaj u odnosu na postojeće u sadašnjem ustavu, da će da unaprede pravosuđe u smislu da će ono biti nezavisnije. Ja sad mogu odmah da kažem koja su to rješenja ako hoćete, ali možemo i da ostavimo za kasnije. U svakom slučaju Društvo sudija Srbije podržava ta rješenja koja se nalaze u aktu za promjenu Ustava koji će se naći na referendumu 16. januara. Gospodine Majiću, dakle, vi ste jedan od onih koji su protiv ovih izmena. Zbog čega? Na prvom mestu, i to sam više puta rekao, sam protiv trenutka u kom ovo radimo. Ovo prosto nije trenutak nikad u društvu, ni u jednom društvu u kom se pristupa ovako krupnim izmenama. Mi se pravosuđem jako dugo bavimo. Mi zapravo od 2006. kada je donet prethodni ustav govorimo o potrebi promene tog dela kada je reč o pravosuđu. Mi reformišemo pravosuđe decenijama. I zaista se na tom putu svašta dešavalo, bilo je puno uspona, padova, imamo pravosuđe kakvo imamo. Međutim, ono što nikako, po mom dubokom uverenju i pogužeću to građanima da objasnim i zašto, nije trebalo da se dogodi da sada u ovom stampedu, kako ja kažem, ustavnom, u ovom jednom užasno kratkom roku kada se insistiralo i insistira da se to obavi baš za mandata ovog parlamenta, to uradimo. Zašto to nije dobro? Dakle, to je negde, prateći sve ono što ste pričali, negde i vaš najdominantniji stav da ovo nije dobar trenutak. To je samo prvi deo mog stava. Prvi deo mog stava je da nije dobar... A šta znači to nije dobar trenutak? Evo, sad ću vam odmah reći. Znači, ovo je trenutak u društvu koje je izuzetno podeljeno i mislim da oko toga nema dileme. Podeljeno po svim mogućim nivoima. Ovo je trenutak u društvu u kojem mi nemamo praktično instituciju, ni jednu osim institucije predsjednika Republike koja funkcioniše i mislim da o tome također nema dileme. I ovo je trenutak u društvu u kojem zaista posle jako dugo vremena, ne ulazeći u to šta je do toga dovelo, mi imamo praktično jednopartijski parlament. To nije parlament koji može legitimno učiniti takvu stvar kao što je izmena temeljnog akta države. Na samom kraju i završam zašto nije dobro. Ako ništa drugo, onda i simbolički nije dobro. Retko koji parlament u našoj novijoj istoriji je bio nešto preterano benevolentan prema pravosuđu, ali je i retko koji bio ovakav prema pravosuđu. Ali, gospodine Majiću, dakle, vi kada kažete, to je vaše viđenje društva, političke situacije, dakle, mnogo manje je teren prava.
Dakle, ovo je više teren sociologije i politike. Dakle, mi sada pričamo... Legitimitet je, i to nas uporno zbunjuju, verujte mi. Mislim, ako išta, verujte mi kada je reč o pravu i pravnim kategorijama. Legitimitet je par excellence pitanje prava. Jer da nije, onda bi bilo potpuno svejedno ko donosi bilo koju vrstu akta. A ko je osporio taj legitimitet? Taj legitimitet... Je li neka institucija međunarodno osporila legitimitet? Uopšte nije pitanje da li institucija osporava. Vama neće institucija međunarodno osporavati legitimitet pravno. Oni mogu politički dovoditi u pitanje određene stvari. Ali niko ko posmatra ovaj proces vam neće reći, i to vam u krajnjoj liniji i Venecijanska komisija kaže na nekoliko mesta u mišljenju na koje ćemo se večeras pozivati, da je pogrešno, da bi morala opozicija da se uključi u ovaj proces i na nekoliko mesta tokom čitavog procesa smo govorili da se ovo ubrzavanje ne radi. Samo da završim, izvinjam se, samo mislim da je vrlo važno to i simbolički reći. Retko koji parlament je ovako vređao pravosuđe, kao što je upravo ovaj parlament koji će nas navodno voditi ka pravosuđu koji treba bude bolje. Gospođo Bilogorić, moram da vas pitam prvo taj put do ovih izmena. Kako vam on deluje? Pa znate šta, proces je zaista bio inkluzivniji i vidljiviji za javnost. Vi znate da je Društvo sudija Srbije... Pre neko već sam gledala emisiju pa sam čula kako kolega Majić prigovara Društvu sudija, da smo i sami govorili da je kratak rok. U maju, junu mesecu smo davali izjave da je kratak rok i zaista smo mislili da je kratak rok, imajući u vidu da je oročena dužina parlamenta, ali smo istovremeno, kada smo to rekli, naveli i koji su uslovi da bi uopšte mogla da se krene u izmene Ustava i zahtevali da se formira radna grupa u parlamentu, da se dakle ne polazi od onih rešenja koje su se nalazile, koje je Ministarstvo pravde tadašnje u 2018. godini napisalo i slalo Venecijanskoj komisiji, ono što je bilo predmet naših analiza i u konsultativnom takozvanom procesu se predočavalo javnosti i struci. Ta rešenja su zaista bila mnogo loša. Smatrali smo da ne treba da se pođe od njih, već da treba da se formira nova radna grupa, da u njenom sastavu budu i profesori ustavnog prava i predstavnici struke, sudija i tužilaca, što se zaista i desilo. Da ta radna grupa treba da napravi novi nacrt, da taj nacrt treba da da javnosti na uvid, potom da pošalje, da ga preradi kad vidi sugestije, komentare i primedbe, a onda da ga pošalje na ekspertizu Venecijanskoj komisiji. Mi smo tada rekli i ostalim telima Saveta Evrope, ali za to nije bilo uopšte potrebe s obzirom da... Ali te izmene koje su se desile, dakle, one su drugačije u odnosu... Naravno da su drugačije, mnogo su bolje... tadašnje ministarke Nele Kuburović. Tako je, dosta su bolje rešenja. Ja moram da kažem, zaista smo mi u Društvu sudija zadovoljni, imajući u vidu kakva su bila 2018. godine i imajući u vidu kakva su rešenja sada u Ustavu. Dakle, izbor sudija, ono što je najvažnije, se izmešta iz parlamenta u stručno telo koje se zove Visoki savet sudstva. A kako vam deluje ovaj argument gospodina Majića da sada nije pogodan trenutak? Mi mislimo o Društvu sudija sad ili nikad. Dakle, mi uopšte nemamo takvo mišljenje. Kakve su političke okolnosti? Da li Skupština ima legitimitet? To je sad pitanje za one koji nisu izašli na izbore. Oni neka sada objašnjavaju građanima sve u vezi sa legitimitetom parlamenta. Ja mislim da ovde važnije pitanje bi bilo legitimitet, ali za taj legitimitet treba da daju građani. Izmenama Ustava legitimitet treba da daju građani i zato se ide na referendum. Ovo je izuzetno važno pitanje. Hoćete da kažete da to nema nikakve veze da ko je na vlasti, jer su građani ti koji se izjašnjavaju na referendumu, ako ja dobro razumem. Dakle, ima oni koji jesu za vlast, koji nisu za vlast. Ja sam odavno, a i mi svi u društvu mislimo ovako. Nama uopšte nije relevantno ko je na vlasti. Na vlasti se nalazi onaj za koga su glasali građani, ko je dobio većinu u parlamentu i da li su sad pravili tamo neke kompromise. Naš je stav od uvek bio svih ovih 25 godina koliko postojimo. Svaku vlast treba naterati da poštuje Ustav i zakone ove zemlje jer ih je sama donela. Da, vi ste, gospodin Majiću, čak i izjavili u jednoj drugoj emisiji da bi bilo bolje da o tim izmenama se građani izjašnjavaju u septembru mesecu sledeće godine. Nisam precizirao, ja sam primjer radi dao. A zašto mislite da bi tad bio pogodniji ili bolji trenutak? Sad ću odmah da vam kažem. I gospođa, moja koleginica trenutno i uopšte Društvo sudija su u junu mesecu ove godine, u julu mesecu ove godine, identično ovo što vam ja sada pričam govorili. Ja imam te izjave koji su rekli ne, nikako menjati Ustav u ovom roku koji nam je ostavljeno 9 meseci. Znači, tu se ništa promenilo nije. Tu se promenilo samo to
što su umeđu vremenu, počasna predsjednica, uvedena u radnu grupu za promenu Ustava. Ali svi argumenti koji su tada isticani sa vaše strane, ja potpuno stojim kod njih. Ne raditi to ovako na prečac, ne raditi tako važnu stvar na prečac i ne raditi to u ovoj situaciji u kojoj se nalazi. Zašto sam to rekao? Evo odmah ću vam reći zašto je pitanje legitimiteta daleko više od onoga kako ga mi predstavljamo građanima. To je sad manje bitno, to su političke stvari. Bitno je sadržina. To pitanje na taj način politizuje. Ne, i pitanje legitimiteta. Znate šta je pitanje legitimiteta? Pitanje legitimiteta je upravo ono što vam recimo društvo sudija opravdano tvrdi. Naš legitimitet proizlazi iz broja sudija koji imamo. Jer da imamo dvoje sudija, mi ne bismo imali legitimitet da vam ovo pričamo. Legitimitet ovoga što radimo i problemi potencijalni s ovim što radimo će upravo proizlaziti iz nedostatka legitimiteta. Svaka sledeća vlast, znate šta će biti prvo što će pokrenuti ovde pitanje? Reći će, mi ovo ne priznajemo. Mi ovo ne priznajemo zato što je doneto van mandata, van predstavničke demokratije u ovom... Kako mogu da ne priznaju nešto ukoliko bi građani glasali? Van mandata i van predstavničke demokratije ovog društva, sad ćemo mi svoje da pravimo. Nije samo pitanje da li će da pravi ili neće, nego se na inače uniženo pravosuđe, ponavljam, koje je posebno uniženo od ovog parlamenta... Očekajte, to znači da ako bi se to uradilo i u septembra sledeće godine, sad neka druga vlast može dođe pa da to poništi. Ali vidite, nisam to ja smislio. To vam kaže Venecijanska komisija u mišljenju koje mi tretiramo i pričat ćemo o njemu kao pozitivno. Ona kaže, mora se naći način kada već ne funkcioniše predstavnička demokratija u Srbiji trenutno, da se opozicija uključi u proces. Što znači, ako je ne uključite, a niste je uključili, imat ćete problem s ovim, to vam oni kažu, to nisam ja smislio. Znači, nemojte samo da poverujete u priču da je pitanje legitimiteta, neko politizovanje, dakle, nekakva politička priča, to je par excellence na prvom mestu pravno pitanje. Direktno pitanje za vas. Da je odnos snaga u parlamentu drugačiji, da li biste vi podržali ove izmene Ustava? To je šta bi bilo kad bi bilo. Pa i ovde pričate sada šta bi bilo. Odmah ću vam reći. Jedan od najvećih problema koji imam s ovim tekstom, tada bih otpao. Ne odnos snaga, da parlament zaista predstavlja ovo društvo u čitavom svom spektru. Ja bih pre rekao, ok, i neke nedostatke koje vidim u ovom tekstu o kojem ću pričati, sam spreman da zaustavim, jer on ima jedan široki legitimitet ovog društva gde su svi relevantni faktori učestvovali. I samo još jedna reč. Čak i kad govorimo o radnoj grupi. Dakle, vama je najvažnije pitanje učestvovanja opozicije. Ne opozicije, učestvovanja građana ove društva kroz svoje predstavnike. Jer ovaj proces nema samo referendumski deo. On ima čitav jedan predproces koji nas dovodi do referenduma gde smo nestajali, gde minimum 3/4 ovog društva nije postojalo. A znate što me zanima? Dakle, evo, mislim da nijedan čovek iz pravosuđa nije kritičan prema pravosuđu kao vi. Dakle, iznosite jasno vaše stavove. Onda ozbiljnije shvatite ovo što vam pričam. Ali znate, dakle, onda kažete sa druge strane ne treba seći preko kolena, ne treba to raditi. Pa onda nekako, onda to znači da onda ni stanje u pravosuđu nije tako loše ako mislite da treba da ostane ovako kako jest. Stanje u pravosuđu je katastrofalno. I ja sam to više puta pričao. Ali mi ćemo na ovaj način, ono čega se jako plašim, jednu vrlo važnu mogućnost, a to je mogućnost da konačno, posle decenija pokušaja, da konačno uredimo pravosuđe na puni način, prokockati tu mogućnost jednom polušansom koja će još biti doneta u nelegitimnom procesu. To je ono čega se ja bojim. Znači, prokockaćemo šansu za koje svi koji se bavimo ovim pravosuđem, sličnih smo karijera i trajanja, sanjamo i čekamo da jednom to uredimo, prokockaćemo. To će biti, i toga se ja bojim. Inače je stanje jako loše, ja o tome govorim non stop. Ja moram odmah da kažem da se ne slažem sa tim da je stanje u pravosuđu katastrofalno. Ne znam na osnovu čega je kolega Majić to zaključio. Društvo sudija ima svoj stav šta su problemi u pravosuđu i oni su počeli da se rešavaju, ali ovo je prvo i osnovno pitanje, pitanje svih pitanja da se smanji politički uticaj na pravosuđe. Dakle, mi hoćemo nezavisnije pravosuđe, imamo rešenja koja mogu da dovedu, ja kažem mogu. Ova rešenja stvaraju mogućnost da dobijemo nezavisnije pravosuđe. Naravno, to kasnije zakonima treba implementirati i to kaže i Venecijanska komisija i ambasador delegacije Evropske unije. Prekjuče smo bili na konventu, znači ništa nije savršeno. Znate, meni ovo liči na situaciju, ja sam se našalila prekjuče sa direktorom Pravosudne akademije i nije mi zamerio, kaže, meni ovo liči na situaciju, pošto mi nismo baš istomišljenici, da se ja davim u živom blatu i onda naiđe da mi pruži ruku, ja kažem, e, neću baš ti da mi pružiš ruku.
Dakle, nije uopšte bitno ko je na vlasti i kakav je sastav Skupštine, da li je ona legitimna ili nije legitimna, ja sad ne bih da pričam o tome, to je možda političko, možda pravno, ni mi ne možemo pravnici da se dogovorimo. A to zato što je OEBS priznao rezultate, dakle, oko 48% građana izašlo od 2020. Šta se dešava da imamo isti takav parlament i na sledećim izborima? Ja sam danas saznala da u Francusku 35% građana izlazi na izbore. Ali evo da vas... 35%. Dakle, šta mi sam kažem da kažemo da su njihove vlade nelegitimne i neskupštine? A da li ćemo se zaista u bilo čemu porediti kao pravosuđe sa francuskim pravosuđem? Da li uopšte su to paralele? Ovo nije sa pravosuđem, ovo je poređenje sa politikom i sa legitimitetom. Ne, mi stalno poredimo neuporedive stvari. Znači, nije pitanje da li će ova ili ona stranka, ja nemam ni pojma ko će učestvovati i da li će učestvovati na sledećim izborima. Ako ponovo ne učestvuje, ja ću reći da taj parlament nije parlament koji treba menja Ustav. I vi ste za to da ostane ovako pravosuđe, da se ne menja ništa. Ja sam onda, tako, ne. Odmah da vam kažem, i to treba i građanima objasniti. Nije katastrofalno stanje u srpskom pravosuđu danas katastrofalno zato što imamo katastrofalni Ustav. Ono je katastrofalno zato što imamo katastrofalno pravosuđe pod strahovitim političkim pritiskom. Ni naš postojeći ustav, ni blizu nije toliko loš koliko je loše naše pravosuđe. I nemojmo očekivati... A zar ovo nije korak jedan da se oslobodi tog političkog uticaja pravosuđa? Evo, ja ću vam sad odmah dati primer zašto ne mislim da će ta sama stvar, a pričat ćemo, verujemo, o rešenjima samim. Ni sadašnji sistem izbora sudije i tužioca ne ostavlja takvu vrstu propisane potrebe za političkim uticajem. Ali gle čuda šta se dešava u realnosti. I sada sudije u Visokom savetu sudstva imaju većinu, zar ne? Pa zašto ne preglasavaju, zašto ne neutrališu političke pritisake od dvoje predstavnika u tom savetu političkih? A zašto mislite da se to ne dešava? To se ne dešava, sad ću vam reći iz kog razloga. To se ne dešava zato što, na primjer, kad kao građanin odem na sajt Visokog saveta sudstva, što sam upravo učinio, imam ovde i u ovoj silnoj dokumentaciji, i pogledam zapisnike, na primjer, prilikom izbora, to je najosjetljivija materija, to je ono oko čega se lome koplja. To je ono gde političari žele da zadrže svoj primat i gde će ga zadržati, pričat ćemo kroz ova četiri pravnika. Vi ništa ne možete da vidite o tome zašto je Miodrag Majić izabran za sudiju tog i tog suda. Vi možete da vidite da je komisija formirana od Visokog saveta sudstva utvrdila od 17 kandidata da je Minja Miletić i da su glasali, i čak je precrtano i da li je većinom ili jednoglasno, a pogotovo je precrtano ko je kako glasao. Vi samo možete u zapisnicima sa sednica saveta da vidite ko je izašao iz te mašine. Znate li koliki je to potencijal za korupciju? Pred korupcijom ne mislim samo novac, naravno, nego političku, interesnu i tako da je neshvatljiv. Kada je Centar za pravosudna istraživanja pre mesec i po dana tražio od Visokog saveta sudstva da ima predstavnika tamo jednog posmatrača koji bi gledao kako se to radi, znate šta se dogodilo? Odbili su nas. A znate s kojim razlogom? Zato što je korona. Zato što od 11 članova saveta, jedan predstavnik centra, ako bi sedeo u publici, bio bi opasnost od korone. Da li vam to deluje kao potencijalni problem i da li za to moramo da menjamo ustav? O, ne. Dovoljno je da uključimo javnost, da vidimo šta se tamo radi, kako se tamo debatuje, o čemu se debatuje, ko su kandidati i zašto prolaze. To je trenutna situacija što nije savet dozvolio da niko prisustvuje. Nas ima 10 trenutno, ali tu su još i sekretar i pomoćnik sekretara i zaista imamo loše uslove u savetu. U jednom delu nema grejanja, tamo u manjim prostorima gdje držimo sednice. Mi nismo tražili grejanje, samo jednog mi predstavnika. Tražimo, mi držimo i sednice jedan predstavnik ne bi mogao da gleda. Ja ne znam da li ima jedna stolica. Juče smo imali sednicu. Donećemo i stolicu. Da je jedna, možemo jedna se sad dogovorimo pred kamerama da donesemo stolicu i da nas pustite. Dobit ćete vi priliku da, naravno, ne prisustvuje u savjetu. Ovog trenutka ne možete dok se malo situacija epidemiološka promeni. Dok se ne promeni. Naravno da možete doći. I to nisu najvažniji problemi. Ja moram da kažem, savjet je ipak preduzeo neke korake i ove godine videli ste da je savjet u maju mesecu uveo jedan institut koji imamo sudiju koji je dužan da reaguje za slučaj neprimerenih uticaja, pa je u toku jeseni formirao etički odbor. Ipak se mi krećemo negde napred, ali ajde sada ja ne branim savjet, ja sam došla... Dobro, ne, evo vi meni recite sada o čemu se građani izjašnjavaju. Možete to da nam objasnite na najjednostavniji način? Najjednostavnije, da li žele nezavisnije sudstvo? Nisam sigurna da gledalci to znaju. Kako je sada procedura, dakle govorimo sada, kada je reč o izboru sudija? Nisam siguran ni ja.
Ja sam upravo rekao, ako želim da se informišem, a želim, ako kao član koji nije ni član Visokog saveta sudstva, nije ni u telu tamo, ali kao pojedinac dobro, koji želi ovo da prati, građani, ako ovo želi da prati, ako odem, pošto mi je odbijena mogućnost da prisustvujem tome... Dobro, kolega, da to... vi znate zakonske uslove da ne, za izbor. Kako da ne, svu smo zakonsku proceduru poštovali. I pošto je to sve odbijeno, i ako odem kao bilo koji građanin na sajt, i želim da utvrdim zašto je Minja Miletić izabrana za sudiju Višeg suda u Beogradu, za predsednicu Višeg suda u Beogradu, za sudiju Vrhovnog suda u Beogradu. Ništa naći neću. Neću čak što znači videti... da je možda potrebno transparentnije, ali zar ovo nije jedan korak, ja moram pa onda može sledeći korak da bude... Da vas obavestim da je Visoki savjet sudstva upravo završio strateško planiranje. Ne možemo da finiširamo strateški plan zato što čekamo 16. januar, jer naše aktivnosti zavise od ishoda na referendumu. Ali ove stvari o kojima kolega priča su upravo bila tema tog strateškog plana i mi sami smo svesni da procedura nije dobra, da sami kandidati pre svega ne znaju zašto je jedan izabran, a drugi nije izabran, da nama pravilnici i pravni okvir trenutno ne omogućava. Znate, vi kad imate 291 kandidata za beogradske sudove, stvarno bi bilo teško, trebalo bi 6 meseci da pišemo za svakog kandidata šta je kako. Mi sad gledamo da uvedemo neki sistem da bude funkcionalan, pa barem onih prvih 20 kandidata da mogu da se porede. Ako smo birali 10, zašto onih 10 sledećih najboljih nismo? I da ljudi znaju da u narednom izboru, prilikom narednog izbora imaju nekakve šanse da budu birani. Moram da kažem da su jako zadovoljni i u Novom Sadu i svuda gde smo vršili izbore. Nije bilo nikakvog političkog uticaja, to ja mogu da vam garantujem za ovih 6-7 meseci koliko smo tu. Zaista je komisija, uglavnom ono što je komisija predlagala i obrazlagala, to su bili predlozi za Skupštinu. Međutim, desilo se nešto drugo. Od 17 predloženih kandidata za osnovne sudove, parlament nije izabrao 7. Dakle, za 7 kandidata je tvrdio da ne ispunjavaju neke bezbednosne uslove i da zbog toga nisu izabrani. To vam je direktan politički uticaj. A znate, izvinjam se što upadam, vrlo je važno u ovom trenutku. A znate ko je osporavao te kandidate? Predsednica odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo s kojom ste radili sada nacrt. Nemam ništa protiv, ovo nije pitanje. Ovo je samo da pokušamo da objasnimo koliko je realno da mi, vraćajući se na početak, očekujemo od ovakvog i ovog saziva parlamenta. Znači, predsednica koja je predsednica radne grupe s kojom je rađen tekst je osoba koja je dolazila i skidala Jelena Žarić-Kovačević, koja je skidala ljude tako što kaže nisu prošli bezbednosne promene, prestane. Znači, predlozi vaši su, vi to znate dobro, otpadali na parlamentu na mig. E sad zamislite kad je takva osoba pristala na rešenja za koja Društvo sudija Srbije tvrdi da su dobre. Ne, nije tačno. Zato što zna da ne donose ništa. Da vam kažem nešto. Sam Ustav može da bude savršen i da u realnom životu imamo na različite načine neprimerene uticaje, ne samo političke uticaje, nego bilo koje druge. Vi ako ne date dovoljno, ako ne date adekvatne zarade sudijama, realnom životu možete očekivati da neko koje ekonomske moće... Ali šta za vas, recimo, za sudije koje obavljate dugi niz godina ove funkcije, bi značilo da sudije ne bira parlament? Značilo bi jako puno. Dobra stvar. To je velika stvar. Dakle, da li možete tu da se složite? Upravo se ne bi dešavalo ovo čemu govorim. Znači, mi više ne strepimo da li će parlament iz nekog paušalnog razloga bez ikakvog obrazloženja da vrati kandidate. Desilo se da su ta ista lica koja nisu izabrana u tom slučaju na sledećem konkursu prošla. Odjednom su sad bezbednosno pouzdane. Znate, imali smo kandidata koji radi u višem javnom tužilaštvu, saradnik, i onda kažu iz bezbednostnih razloga nije izabran za sudiju. Pa čekajte kako možda radi neko u tužilaštvu, a da je nebezbedan za državu. Pa to mi nije jasno ta odluka. Koji su to bezbednostni razlozi? Ne znam. To je važno da saznaju građani. Ja sam na sledećoj sednici pitala, pošto sam zastupala predloge. Zato što sam sigurna da ja ne bih prošao te razloge. Zastupala sam predloge, tražila sam. Sam njihov poslanik o radu parlamenta predviđa da moraju da daju obrazloženje. Vel daju obrazloženje? Međutim, obrazloženja nije bilo. Ja sam rekla da moraju da nam daju obrazloženje, adekvatno obrazloženje, da bi ti kandidati znali o čemu se radi. Pošto oni dolaze kod nas na razgovore i kasnije, povodom drugih konkursa, s obzirom da nisu izabrani, mi ih pitamo šta se desilo i šta ste saznali. Nisu saznali ništa. Dakle, dobro, ali u svakom slučaju slažete se oko toga da bi bilo dobro da parlament ne bira sudije. Da bi tako pravosuđe bilo nezavisnije. Odmah ću vam reći. Samo da podsjetim. Do 90. godine birala je lokalna samouprava sudije.
Znači, niste smeli da se zamerite nikom u gradu jer ne znate da će sutra biti odbornik ili ima nekog odbornika s obzirom da je bilo reizborna funkcija i da vas je birala lokalna samouprava. Pa smo 90. godine napravili jedan iskorak, dobili smo trajni mandat i bira nas Republički parlament. 2006. godine se uvodi stručno telo koje se zove Visoki savet sudstva, koje samo na prvi izbor ne bira, nego predlaže parlamentu. I onda parlament to na tri godine se bira kao probnira. A posle tri godine Visoki savet potvrđuje mandat, Visoki savet odlučuje o napredovanju. Sada imamo jedan iskorak da će Visoki savet sudstva da vrši izbor svih sudija. I evo, dobro, evo reći ću, imamo... lakšaću, podržat ću jedan deo, da bude lakše, da bude lakše i građan. Ne, ja to od početka pričam. Dobra stvar je, počet ću od toga i da razumiju građan. Dobro je što parlament više neće birati sudije. Dobro je što više neće postojati... Znate da će referendum da uspe. ako uspe, po tim uslovima. Dobra stvar je što više ne postoji taj takozvani probni mandat na tri godine za sudije na početku. To je dobra, definitivno, stvar. Dobra stvar je što više nema ministar pravde i predstavnika odbora u savetu sudskom koji su ranije postojali. Ali, tu je problem. Te dobre stvari, ti dobri pomaci, su gotovo u potpunosti, kada je reč o sudstvu, skrajnuti, a kada je reč o tužilaštvu, vidjet ćemo još su i gora rešenja, time što umesto sada te dve vidljive političke figure, ministra pravde, predstavnika odbora, imate takozvana četiri istaknuta pravnika. Četiri istaknuta pravnika, i to je Venecijanska komisija između ostalog i kritikovala, njihova istaknutost, da tako kažemo, ničim nije suštinski definisana. Jedini uslov za njih je da imaju 10 godina staža. Ja sam jedan uslov da nisu članovi političkih stranaka. Sad ću se na to osvrnuti. Ja sam grubo rekao da je to par desetina hiljada pravnika u ovoj zemlji i drugi uslov je da nisu članovi političkih stranaka, što su mi ljudi koji se bave tom vrstom posla, strančarenjem, objasnili da se nikada ne može utvrditi. Ni od jedne stranke, ako ne želi da ti dostavi podatak o članstvu, znači taj uslov otpada. Ali mnogo važnije, zamislite, ja to stalno kažem, da istaknute lekare bira onaj parlament. Zamislite da istaknute novinare bira onaj parlament. Zamislite da istaknute pisce bira onaj parlament. Jel imate ideju ko bi tamo ušao? Dakle, tamo će ulaziti i o tome nikakve ljudi ne trebaju da imaju dileme. Isključivo pravnici, znači morat će završe pravni fakultet, mada vidimo da je i to u našem društvu vrlo rastegljiva kategorija. Dobro, to će se zakonom boriti. Tamo će ulaziti pravnici koji se ističu isključivo podrškom vladajućoj garnituri kogod ona bude bila. Ne, dvotrećinskom većinom parlamenta. Dakle, to ne mora da znači da je vladajuća garnitura. Pošto neće se dvotrećinska većina postići, postoji taj ključ i mehanizam kako da se stvar reši i on je najkatastrofalniji, to vam Venecijanska komisija i kaže. Onda stupa na snagu petočlana komisija, izrazito politička, sa izrazito političkim uticajem, jer praktično dvotrećinsku većinu, verovatno nakon ovog parlamenta, nikada nećemo imati više. Ali to ne znači da se neće stranke dogovoriti oko kandidata. O, kako da ne, pa ajte. Pa znate šta je juče rekao profesor Petrov, jedan od autora? To je vrlo interesantno. Juče na sličnu argumentaciju kaže, pa mi moramo da verujemo da ćemo u ovom društvu stvoriti atmosferu u kojoj će tamo ulaziti najbolji. Pa pazite, to je toliko meni fenomenalno. Dobro, i vi verujete da mora da se stvore idealni trenuci da bi se uradile ove izbore? Pa dobro, ili da budu povoljniji trenuci. Da se elementarno legitimni trenuci stvore. Ali to mi nije jasno. Ne interesuje ko će biti u parlamentu. Dakle, u ponudi imamo da se nastavi ovakvom starom praksom, dakle da parlament bira sudije, imamo mogućnost da se nešto promeni. I vi birate da se nastavi starom praksom. Ne, nemojte mi to spočitavati. Ja recimo biram da se Ustav, kao što smo do pre 6 meseci zajedno birali, bira i donosi onda kada imamo pun mandat parlamenta, kada imamo pravo predstavničko telo, znači i smatram da treba se izmene ove odredbe, a do tada recimo garantujem građanima da bi mnogo više učinili na nezavisnosti pravosuđa da otvore recimo sednice Visokog saveta sudstva za kamere. Ne mislim da prenosite naravno u udarnim terminima, ali da ti snimci budu javno dostupni i da pustite posmatrače na te sednice. Jel mislite zaista da to građane interesuje? S obzirom da, kad sam se pripremala iz ovu temu, pa evo, svega 8% građana uopšte zna o izmenama Ustava. Zato što ih držimo podalje od pravosuđa. Znate što je najgore? Što građani kod nas
ne znaju zašto je važno da imaju nezavisnog sudiju. Niko im nikada nije objasnio. Mi se u društvenom životu uopšte ne bavimo time da običnom čoveku približimo nešto. Miša i ja možemo sad stručno da debatujemo u ovoj emisiji, da se sad nadmećemo i u nekom znanju i poznavanju raznih instituta. Nije to ključno. Ja mislim da smo mi večeras došli da građanima objasnimo šta su posledice. Rešenja su mnogo bolja. Dobijamo trajni mandat je garancija nezavisnosti. Jel se i Srbija pred Evropskom unijom obavezala, to je trebalo već 2017. čini mi se... Posle 14 godina. Venecijanska komisija je prvi put primetbu stavila na naš ustav u pogledu tog dela koji se odnosi na pravosuđe i upravo načina izbora sudija i predsjednika suda. 2006. Venecijanska komisija je tada rekla, izrazila je zabrinuto zbog preterane uloge parlamenta prilikom imenovanja u pravosuđu, ukazala na opasnost od uticaja političkih partija. 2007. godine u martu i to ničim izazvana. Venecijanska komisija uvijek daje mišljenje na zahtev države, a ne sama. Tada je sama, samo inicijativno dala mišljenje. Od tada mi pričamo, znači 14 godina pričamo o tome, od Nacionalnom strategijom reforme pravosuđa od 2013. godine, to je zacrtano, to je bio krovni dokument. Znači, strateški cilj je bio ovo što se danas desilo. E sad mi kažemo, nećemo zato što nam se ne sviđaju uslovi ili zato što Skupština nije ovakva ili onakva. Dakle, sad je trenutak i ako se on izgubi, pitanje je kad će ponovo to da se desi. Dakle, građani kad dolaze pred sud moraju da budu ravnopravni. Nije bitno da li su... koje su boje kože, kakvog su ekonomskog statusa, odnosno kako im je materijalno stanje, da li su obrazovani ili neobrazovani, moraju da imaju istu zaštitu pred sudom. Sud je mehanizam koji sprečava samovolju političkog dela vlasti i oko toga nema spora. Znači, njegov je interes, to i u sadašnjem ustavu, članu 32, stoji jasno šta je to pravo na pravično suđenje, i šta ono podrazumeva, a ono u svojoj strukturi ima, ono podrazumeva i pravo na nezavisnog sudiju. Ja ne kažem da sudije danas nisu nezavisne. Nas dvoje jesmo nezavisne sudije. I to uopšte nije sporno. Ali nismo nas dvoje predmet analize, nego srpsko pravosuđe. Moram samo da odreagujem, jer to je takođe u javnosti često isticano i na to sam odreagovao još kad je gospođa Boljević to rekla, jer smatram da time ne smemo da plašimo građane. Znači, ta priča, ako sada ne prođu ovi amandmani, ako ne prođe ovaj tekst, mi smo izgubili nekakvu evropsku perspektivu koja je do sada bila briljantna. Samo da kažem, to je rekao ambasador prekjuče. Ambasador delegacije Evropske unije i OEBS-a su to prekjuče jasno i glasno rekli. Šta su jasno i glasno rekli? Onda, kažete, šta su rekli? Da je sada trenutak i da oni očekuju ove promjene. A su rekli da nema evropske budućnosti ako ne bude promjena? Ona će biti malo otežna. A zašto to izgovara počasna predsjednica Društva sudija? Zašto to izgovaraju političari koji navijaju kad to nije prosto tačno? I vi to znate da nije tačno. To nije tačno i ne treba time plašiti. Ako ambasador Evropske unije to kaže, ako su kritike iz Evropske unije, dakle mi iz godine u godinu u izveštajima stoje upravo to, kritike na pravosuđe, na vladavinu prava i tako dalje. A znate na šta mi je? Ne na ovo što nam se sada pokuša. Ne interesuje Evropsku uniju da mi napišemo. Evropska unija je davno shvatila da to što mi napišemo uopšte ne znači da će biti ono što mi primenjujemo. Nije njima ovo prvi susret sa nama. Oni su rekli da očekuju da se to implementira zakonima i da se... Oni traže od nas. Zar nije vlast pritisnuta upravo i time da mora da donese te izmene da bi se i otvorio i klaster, da bi evropske integracije napredovale? Ja i mislim da su oni to uradili zbog klastera. To mene brine. I to je dodatni razlog zašto sam protiv ovog trenutka. Jer mi zapravo smo ceo ovaj stampedo napravili, i to znamo, i o tome smo pričali u julu, samo se od onda promenilo mišljenje, da se ovo radilo da bi se u decembru konačno, posle dugog zastoja, dobila jedna zvezdica, što ja kažem pozitivno iz Evrope. Ali građani to se nije interesuje. Sad ću objasniti zašto je bitno. Zar nije naš put Srbije ka Evropskoj uniji? Čekajte, ako iko to ne treba da se objašnja, meni spočitavaju sa druge strane da sam preveliki evropejac. Sad ću postati neki anti-evropejac, dosta je zabavno. Ali vidite, nije... Pravosuđe je suviše ozbiljna priča ovoga društva da bi ga mi koristili kao monetu za potkusirivanje za jednu zvezdicu koja otvara klaster. Ja sam očajan kad to čujem, jer se to postepeno uvlači, i to smo čuli i od naših predstavnika političara, ako ovo sad ne uradimo, staju evropske integracije. Odmah da vam kažem, nemojte uopšte to da prihvatate. Nikakve mi evropske integracije nećemo imati kad samo ovo izmenimo. Od nas će tražiti da vide kako naše pravosuđe stvarno izgleda. Ali čekajte, ne može ni da počne stvarno drugačije da
izgleda da idete korak po korak. Dakle, ne može samo jednom jutro da se probudimo i da pravosuđe bude savršeno i da svi problemi u jednom danu se reše. Evo, ja vam garantujem da bismo više uradili i za pravosuđe, bukvalno više, i za pravosuđe i za naše evropske integracije kada biste otvorili sednice Visokog saveta sudstva da ne budu tajne, nego da budu javni. Samo da se vratim na ove klastere, ja sad i ne razumijem. Pa dobro, nisu bili klasteri, dakle mi pričamo dakle put evropskih integracija. Ono što je prekjuče postalo jasno, nema otvaranja ni jednog poglavlja ili klastera dok se ne završi ovo. Dakle, nema pomaka u evropskim integracijama dok se ne završi pitanje vladavine prava i promene ustava. Što znači šta? Dakle, ako se nusu ove izmene, jeste prekid evropskih integracija. Da li će onda bude prekinut ili će bude usporen ili otežan, ja to ne znam i ne bih se time, građane uopšte ne treba da interesuje. Ja se slažem da je naše društvo... To im se preti time. Da je naše društvo podeljeno. Jedni jesu za Evropsku uniju, drugi nisu. Ma u ovom trenutku te stvari ne treba nikoga da interesuju. Ni Evropska unija, ni političari. U ovom trenutku treba da slušaju šta kaže struka. Ja moram da kažem... Ali dobro, struka je podeljena. Nije podeljena struka. Nije podeljena struka. Kako to misli nije? Evo ja sada slušam vas. Vrhovni kasacioni sud misli isto... Društvo sudija Srbije je iznelo svoje stavove javno. Vrhovni kasacioni sud isto. I on nema nikakve primetbe na ove predloge. Visoki savjet sudstva je podržao sa jednom rezervom koja je uklonjena. Mi smo imali primetbu u vezi sa odlučivanjem, načinom odlučivanja u savjetu i to je izbrisano iz ustava. Ja ne znam ni jednog sudiju. Ajde sad da ostavimo ostale pravnike. Osim kolege Majića koji kaže da... E, odlično ste mi dali šlagvort. Ne znam ni jednog tužioca. To je gora stvar od ove za koje se plaše građani vezano za Evropu. To je netačnija, izvinjam se, znam da vi to radite benevolentno, ali to je netačnija stvar. Evo sad ću vam odmah reći sve ovo što je pomenuto. To kad se kaže, i to je gospođa Boljević pre neki dan takođe upotrebila kao argument, znate, iza mene stoji 1100 sudija, iza kolege Majića ne stoji niko. Ja nemam nikakav problem s tim da ja budem taj iza koga ne stoji niko, ali imam problem sa tim da se uveravaju građani da s 1100 sudija koji su valjda tamo na nekim spiskovima da su nekada bili ili su članovi ili nisu više društva sudija, su svi za ovo glasali. To prosto nije tačno. A otkud znate da nije tačno? Evo sad ću vam reći. Odmah, vi me demantujte. Na vašoj sednici Skupštine kojim ste naknadno potvrdili tekst amandmana, koliko je bilo prisutno članova društva sudija? Evo, ja znam slučajno, jer sam se raspitao. Bilo je 50-ak članova društva sudija. Po vašem statutu imate jednu vrlo neobičnu odredbu. Ona se kaže da je dovoljan kvorum za izglasavanje 20% članova društva sudija. Znači, 20% čak i da vas je 1100, a nije, i vi to znate, jer je tu podlazilo i otpadalo dosta ljudi, je 200 sudija. Znači, ne možete tvrditi, jer ja znam gomile sudija koji su članovi društva sudija, koji su iz istih razloga koje ja danas iznosim protiv ovoga. Nije ovde ideje, uopšte se mi nadmećemo, ali nije tačno, nije prosto tačno da se tvrdi da sva struka ovo podržava. Šta znači sav Vrhovni kasacioni sud? Pa ja nisam čula javno da je neko iznio ništa drugo. Pa nećete ni čuti, a jeste čuli nekada sudiju Vrhovnog kasacionog suda da je ovim građanima nekad nešto objasnio? Jeste čuli nekad nekog sudiju Vrhovnog kasacionog suda da je izašao kad su postali problemi u ovom društvu? Nećete ga ni čuti. Naravno, imaju mišljenje koje dobiju i koje čuju i koji se onda zaklone iza toga i to je to. Kako problem nije kao što vi izađete da izađe i neko drugi. Pa kad ste to čuli? Pa da li hoće ili neće ili misle drugačije, ja ne znam. Samo sam reagovao na varijantu da se čitava struka za to. To nije prosto tačno. Ja sam poslednjih mesec dana obišla nekoliko gradova, imamo okrugle stolove u okviru jednog projekta sa društvom sudija Srbije. Svi pričali smo i sa sudijama koji su članovi društva i sa onima koji nisu članovi društva. Niko nije dao nikakvu negativnu ocenu za ovaj akt o promjeni ustava. Predloga. Mislim, niko nije imao ništa protiv. Naša skupština druga, ja pričam o sudijama. Od sudija ste vi jedini, od tužilaca niko. Znači, građani treba da gledaju. Ako mi kažemo, koji se 25 godina borimo za ovo što smo dobili, da je to dobro, ja ne znam sad o kome će građani... Gospodine Majiću, da li bi vaša kritika o ovim izmenama ustava bila jača da, recimo, Evropska unija ne podržava, da Venecijanska komisija nije dala pozitivnije mišljenje. Dakle, da li bi ta vaša kritika bila onda jača? Evo sad ću vam reći, ja ne plediram da vi, kako da vam kažem, ja ne plediram da bilo koga odgovorim od ovog. Ja se trudim i idem da bi pokušali građani da sami donesu sud. Upravo tako. Nekoliko stvari o mišljenju Venecijanske komisije, da i tu ne bismo imali zablude. I da tu ne bismo objašnjavali ljudima pojednostavljeno
kako se obično čini. Ali hajde da podijelimo. Dakle, Venecijanska komisija jeste u načelu podržala, kako oni kažu šta, većina naših preporuka je usvojena. Ali da građani razumeju, Venecijanska komisija nijednog trenutka vama ne kaže ovo što ste vi nama dostavili je lek za ovu katastrofu od pravosuđa koju imate u Srbiji. Zato je važno da to objasnimo ljudima. Zato što se to tako predstavlja. Zadatak Venecijanske komisije je da vam kaže, ako ćemo govoriti u takvim paralelama, lek koji hoćete da primenite je priznat. A zašto mislite da je to zadatak Venecijanske komisije? Zato što je to njen mandat. Ona vam kaže... Vi sada nalažete šta bi Venecijanska komisija trebalo da uradi. Niste me sačekali do kraja, objasnijem. Zadatak po njihovom mandatu, inače, ne samo za nas je, da vam kažu vaš tekst ispunjava ili ne ispunjava minimalne standarde koje Evropa ima i koje mi prepoznajemo, pošto Evropa ima šaroliku lepezu rešenja, ovo se uklapa u minimalne standarde koje Evropa. To ne znači nikad, i to vam nigde oni nikad ne napišu. A šta su oni rekli? I to vam nigde oni ne napišu. Ovo što ste vi napravili će pomoći da vi postanete civilizovano pravosuđe. O, ne. Oni kažu, ovo je lek koji je na tržištu Evropske unije, da pojednostavimo, a da li će on vama pomoći ili ćete se prevrnuti nakon tog leka, to mi ne znamo da vam kažemo. To ćemo videti za 10 godina. Davala nam je različite lekove u poslednje dve godine. Zato nemojmo uveravati građane da mi ovim dobijamo nekakvu potvrdu Venecijanske komisije da ćemo biti civilizovani za 10 godina. Ali ako nam neko nudi lek, a mi nećemo ni da probamo taj lek, onda to znači da ne znamo da li ćemo ozdraviti ili ne. Mi govorimo o tome, i pošto ste me pitali da li bi da su rekli drugo, pored ovih pohvala na tekst, su oni dali i vrlo, i to je važno, isto da ovi ljudi koji će se odlučivati znaju, vrlo ozbiljne rezerve. Rezerve na pomenute stvari, istaknute pravnike za koje ne postoje kriterijumi, za koje govore da i dalje predstavljaju vrlo jasan mogući potencijalni kanal uticaja. Rezerve, kao što sam pominjao na to kako je procedura vezano za sastav parlamenta izgledala. Dalje, kod tužilačkih saveta o kojima do sada nismo pričali, a to je rak rana ovoga društva, nije čak ni sud toliko koliko je tužilaštvo, jer vi nemate ni jednu procesuiranu aferu ovde, oni govore da je stanje i gore nego što je bilo, jer je sada još jedan član tužilački manje nego što je bio ranije. Onda, uslovi sa kojima smo vidimo da uveravamo građane, vidio sam i na ovim pozivima da im se piše, sada su, kaže, predviđeni uslovi eventualno za razrešenje sudije. Upravo kod toga kritikuje Venecijanska komisija i kaže, ti uslovi su toliko široki da se ne mogu smatrati preciznim i mogu poslužiti i tako dalje. Znači, ima vrlo ozbiljne stvari koje Venecijanska komisija koristi. Zaključak je koji? Venecijanske komisije. Da ste minimalne uslove ispunili. I da možete da idete. Pitanje je da li to nama treba u ovom trenutku. Ja bih rekla da nisu minimalni uslovi. Neka rešenja su zaista naprednija nego što postoje, pa ajde da kažem u najmanju ruku, u okruženju. To što kažete za tužioce, jeste da je jedan tužilac manji u sastavu Visokog saveta tužilaštva, ali su oni prekomponovali druge stvari. Ja nisam neki ekspert sad za tužilaštvo, možda je treba pozovemo nekog tužioca večeras. Predsednik Visokog saveta tužilaca u buduće neće biti vrhovni tužilac ili kako ga sad već jeste, to je vrhovni tužilac, biće samo jedan od članova. Pa neće imati određene ingerencije koje imao do sada, recimo da premešta tužioce, sad uz njihovo ili bez njihove saglasnosti. Ministar pravde će sedeti, ali neće imati ovlašćenje da učestvuje u disciplinskom postupku protiv tužioca i razne neke druge stvari za koje sami tužioci kažu da su poboljšanja. Ako smo se mi bunili onoliko u 2017. i 2018. i sprečili zajedno strukovna udruženja sa civilnim sektorom, sa nevladinim organizacijama koje se bave vladavinom prava u ovoj zemlji, sprečili ona katastrofalna rešenja da se implementiraju, ona su takođe imala pozitivno mišljenje Venecijanske komisije. Da li je to sad memorandum, sekretarijata ili šta je, takva kakva jesu, mogla su da prođu, ne bi imala legitimitet zato što je celokupna struka u Srbiji bila protiv tih rešenja. A hoćemo još nešto pušteno isto građanima da objasnimo? Sada imamo situaciju, samo da završim, sada imamo situaciju da Venecijanska komisija kaže da je dobro, da struka kaže, uglavnom, kad kaže struka, u najužem smislu mislim na sudije i tužioce, a posebno na ova dva strukovna udruženja, Društvo sudija Srbije i Udruženje tužilaca. Dakle, ako mi kažemo, mi smo ti koji smo uvek bili brana i lošim rešenjima i zajedno smo nastupali, i zaista smo se zajedno borili, sada smo se malo razmimo išli oko toga, nema ni kolega Majić, ono što sam ja pratila i slušala u medijima, ne misli da su toliko loša rešenja nego da nisu idealni. Mislim, idealno ne postoji ništa. Evo sad ovde samo da napravimo kratku pauzu, idemo kratko na reklame pa ćemo nastaviti razgovor. Reklama.
Nastavljamo razgovor sa našim gostima. U studiju Euronewsa su sudije Miodrag Majić i Snežana Bjelogrlić. Pa evo, dakle, znate šta me zanima? Evo, pričali smo o svim ovim izmenama. Sada me zanima kakve koristi građani imaju od ovih izmena. Ja se plašim. Da nemaju nikakve. Evo, i sve ovo što pričam, da ove izmene, čak da li se usvojile, da li se ne usvojile, neću uopšte kažem, nijednog trenutka nisam izgovorio šta treba građani da radi, ja siguran da će oni na kraju, iako je ovo sve komplikovano, iako, i to moram da kažem, videvši ovu odluku, ili konačno sad i meni dostavljena, informaciju koja se građanima dostavlja, da je ona prvo nepotpuna, prema zakonu koji je nedavno usvojen, to smo takođe propustili da kažemo, u celom ovom galimatijasu, celom ovom problemu sa legitimitetom, imate i nešto što je eksplicitno rečeno od strane Venecijanske komisije povodom ovog zakona. Da se to ne radi u godini referenduma. A mi ne da radimo u godini referenduma. Mi radimo mesec i po dana pred referendum, donosimo zakon, a onda ga brže bolje nakon dešavanja protesta menjamo još. Mi imamo potpuno neznanje šta radimo. To su sve problemi političkog dela vlasti. Znate zašto nisu? Zato što ovi ljudi koji gledaju sad ovo, koji ovo dobijaju sandučiće, koji dobijaju pored sandučića bačeno ili kako gde, oni će samo većina njih iz ovoga da utvrdi šta da radi. Neće svi gledati Euronews, neće svi gledati RTS i tako dalje i tako dalje. Na kome smo videli juče su samo istomišljenici bili pozvani koji zastupaju jednu stranu. U informaciji koje se građanima šalje, prvo je nepotpuno. Zakon kaže, moraju im se predstaviti razlozi za, razlozi protiv. Čak i ovi razlozi koji su dati, koji su samo za, pošto nema razloga protiv, suprotno zakonu, kažemo, u informaciji, su na pojedinim mestima nepotpuni i netačni. Netačno je prosto. Ali dakle, vi mislite da građani nemaju apsolutno nikakve koristi od ovih izmena? Da se te koristi koje mi plediramo i ta priča o tome da ćemo dobiti nezavisno pravosuđe ovim, apsolutno nije tačna. Evo odmah da kažem, ljudi nepopularni, najmanje sam bitan ja, najmanje i bitna i koleginica, bilo ko pojedinačno, nepopularni ljudi, nepopularne sudije, neće biti izabrane ni u ovom sada sazivu, koji je trenutno, gde je koleginica Bjelogrlić, ni u budućem. To će biti rampa politička, apsolutno. Ne znam što znači nepopularan sudija. Znate jako dobro. Ali evo, vi ste se sad žalili... Nepodobni. Nepodobni, još bolje reči. Vi ste se sad žalili na postojeći Visoki savet sudstva. Nisam se žalio. Ja sam samo osvetio kako radite. A evo, imamo priliku da dobijemo bolje. Da u njemu sedi sedam sudija, šest biranih na... Vi ćete nastaviti isto tako. Izborima, pri čemu predsednik Visokog saveta sudstva u buduće neće biti ex officio predsednik Vrhovnog kasacionog suda, nego sudija koga će birati iz reda izabranih sudija. To je još jedna primedba i dobro ste me podsjetili, Venecijanske komisije, vrlo važna, vrlo važna, jer se njome očigledno trgovalo u pripremi ovog akta. Postojeći predsednik Vrhovnog kasacionog suda, to je eksplicitna primedba Venecijanske komisije. Njemu je ustavnim zakonom, mimo procedure, produžen potencijalno mandat za još jedan. I to je Venecijanska komisija rekla da se nipošto ne radi. Ali to za građana nema. Ali ne znam da ima, dakle, glavne zamerke građana. Dakle, šta je sa trajanjem sudskih procesa? I dalje nećete dobijati sudija. I dalje nećete dobijati... Zato ja pitam, kako koristi ustavnih promjena imaju građana? Kao što ni sada ne dobijate sudije koji nisu... Politička volja će morati da bude ta koja će dati konačnu prelaznu ocenu. Neće niko moći da bude izabran kao sudija, pogotovo višeg suda, dok se ne pusti zeleno svetlo od strane politike. I to građani moraju da znaju. Ja se ne slažem sa tim. Mi zaista imamo takva rešenja da bude nezavisnije pravosuđe, da ta stručna tela koja budu odlučivala i o izboru, i o napredovanju, i o statusu sudija, budu stručnjaci. Ta četiri istaknuta pravnika regulisat će se zakonom, verovatno još neki dopunski kriterijum i koje uslove trebalo bi da ispunjavaju uslove i da imaju integritet i da su u javnosti pokazali barem da su nekakvi borci za nezavisnost i nisu samo oni problem. Koga biste vi voleli da vidite, recimo? Baš me interesuje na tim mestima. Dajte mi dva imena istaknute pravnika koje biste voleli da vidite. Ono što mene brine je da li će se menjati zakon o Visokom savetu sudstva u smislu da će se propisati kriterijumi za sudije. Mi sada imamo pravosuđe koje potpuno menja krvnu sliku. Imate sve više mladih sudija od 3 do 5 godina i jako puno starih sudija sa iskustvom koji odlaze u penziju. Dobro, ali dakle, ovo
pravosuđa, ali ja sam sad navela i neke druge probleme koje se tiču pravosuđa, a to je trajanje sudskih procesa, opterećenost sudija. Dakle, ja sam pronašla podatak... Kad savet dobije veće ovlašćenje, moći će i da upravlja... Vaše koleginice, dakle, sudija Višeg suda u Beogradu, Slađane Pantović, koja je napisala, ako sudija ima 400 predmeta u veću, po poslovniku bi trebalo da ima 12 sudećih dana mesečno, što bi značilo da u jednom danu treba održati 33 ročišta da bi se postigao predloženi rok od 30 dana između dva ročišta. U praksi bi to bilo 14,5 minuta po predmetu uz 8 sati rada bez pauze. Dakle, to znači da u Beogradu opšte je poznato da sudije prvog i trećeg osnovnog suda u radu ima preko 2000 predmeta. Dakle, ovo su zaista frapantni podaci. Mi nismo pričali o problemima. Mi nismo pričali o problemima pravosuđa. Jedan od problema je neravnomerna opterećenost. Jedan sudija u Beogradu ima na desetine puta više predmeta nego neki možda sudije unutrašnjosti, ne mora da znači, samo jesu najopterećeniji ti veliki sudovi Beograd, Novi Sad i Kragujevac. Dakle, to su takođe problemi koje... To jesu problemi koje treba... Rešavanje problema u pravosuđu treba prebaciti u stručno telo koje se zove Visoki savet sudstva. Ali je najveći problem... Do sada je bilo sve u rukama politike. Još uvijek Ministarstvo pravde obezbeđuje materijalna sredstva i uslove rada. Sudije se jako žale na uslove rada i to u budućnosti treba graditi. Ali ova rešenja iz akta o promjeni Ustava, ovaj prvi korak jeste neophodan i važan da bi dalje mogli da se donose zakoni i da polako počnemo da rešavamo jedan po jedan problem. Gospodin Majić, očekujete da će uspjeti referendum? To je jako teško. To je jako teško ne zato što izbjegavam vaše pitanje proceniti. Mi vidimo da i u samoj vladajućoj koaliciji su podeljeni stavovi. Mi vidimo da, nažalost, a ja kažem nažalost, upravo velikim delom zbog ovoga što mi je spočitavano, a što ja stojim čvrsto iza toga, nedostatak legitimiteta procesa dovodi između ostalog i do toga da se ovo politički gleda. Pa ko je za vladajuću koaliciju će da glasa ovako, ko nije toliko, a ljudi pojma nemaju šta je... Pa da, zato što mi imamo sada, evo, lider Dveri, Boško Obradović, koji povezuje ove izmene sa Kosovom i Metohijom. Dakle, da li sada to treba povezivati? To nije tačno, to se sada ne dešava. To se sada ne dešava. Da li će se i kada dešavati? Naravno, postoje oni koji tvrde da ako dozvolimo ovako lagane promene Ustava non-stop, da ćemo ih onda menjati svaki dan. Ali je istina da se sada ne menja ništa povodom Kosova. Šta se dešava ako ne uspe referendum? Šta se dešava? Nastavljamo da živimo u ovakvim uslovima u kakvima smo živjeli i do sada. Propustit ćemo jednu šansu da nam bude bolje. Odnosno, sačekat ćemo neka druga, bolja vremena. Ona idealna na koja nas upućuje kolega. Za kraj i ova debata, da li su to dobre izmene Ustava, nekako ta rasprava o tome da li je čaša polupuna ili poluprazna. A nije. Ovo su veoma ozbiljne stvari, veoma važne stvari. Nadovezu bi se, da, jako je loše i jako je sporo pravosuđe i to su veliki problemi, ali uveravam građane da je najgore u pravosuđu. Kada razmišljaju o tome da li preko puta njih sedi sudija koji nekome duguje, a to se prečesto, nažalost, dešava po različitim osnovama, jer onda ako sedi preko puta njih neko ko nekome u bilo kom osnovu duguje, da li je to dug za karijeru, za mesto, za novac, za bilo šta, oni jednostavno nemaju šansu. Ja se plašim da ovim promjenama mi taj ključni aspekt sudija koji duguju nećemo rešiti, i da propuštamo priliku da ga jednom temeljno i za uvek rešimo. Evo, imate nešto dodati za kraj? Naprotiv, mislim, suprotno, mislim, Društvo sudija Srbije zaista smatra da su ovo dobra rešenja, mogla su da budu bolja, ali su u ovom trenutku dobra i ovakva i ona obezbeđuje nezavisnije pravosuđe. Početak izgradnje nezavisnijeg pravosuđa. Hvala vam što ste bili moji gosti večeras. Evo, vidjet ćemo, naravno, 16. januar je blizu, pa ćemo vidjeti kako će građani odlučiti. Hvala još jednom, mislim da je bilo korisna ova debata. Gledali ste direktno sa Minjom Miletić. Hvala i vama što ste bili uz nas. Vidimo se sledećeg petka sa novim gostima. Prijetno.